Déjame. Sí, desde mi ciudad. Dios. Jak będę kupował automobila ze ślubu? Kupuj mi automobila ze ślubu. Zatvaraju radnje. Koliko što sad? Nećemo mi još preći. Gasimo se auto. Gasimo se auto. Ne, nemam pojma. Crvena za njih. Aj pređemo, crvena za njih. Aj pređemo. Pa crvena je za njih. Pa ajde. Kad je to, bili smo se dva crvena. Ovo tu tehnika. Meni malo mi trulo da snimam, da je ne držio da snimaj ti. Aj sad malo ti. Gde je ona kozmetika jeftina? Koja je radnja bila? Ja mislim da tamo ona će vaša kupiti. Kod garažu? Kod garažu, misliš na Kiku? Ne bre, kozmetik, gde je kozmetika sa samom tamo? Tebi. Gde je kozmetika jeftina? Vidi Fiat, ovo je 500, nije. Jeste 500. 500 C. Niko nam ne kaže što snimamo. Da kaže na nemačkom licu, razumeš? Ime rađe malo, kao ja. Ime rađe kao ja. Tedi, tedi! Mode kupio. Ne ugasim, ali.